Odziv je dobar, odličan da tako kažem, u svim školama, osim u školi Mladost, koliko sam informisan, nije bilo skraćenja časova, s tim što nije u svim školama bilo isto. U pola škola otprilike su časovi skraćeni i zvonilo se na 30 minuta, a u pola škola je bilo skraćenje časova, nastavnici su skraćivali časove, ali se zvonilo na 45 minuta. Ja očekujem da će od danas ili sutra da se broj škola sa skraćenjem časova, sa zvonjenjem na 30 minuta, da se poveća. Što se tiče pregovora, nikakvih pregovora nije bilo, znači juče i danas, ali očekujemo da će do kraja nedelje da bude razgovora u ministarstvu. Vi znate da su predstavnici MMF-a trenutno tu, da se razgovara i o povećanju, ukidanju zakona o smanjenju penzija, plata. Tako da se nadamo da će tu negde da se nađe i naš problem, koji sigurno neće rešavati ovi iz MMF-a, to će morati naša vlast. Ove nedelje očekujemo da vlast ipak shvati ozbiljnost situacije i da pozove predstavnike sindikata na razgovor. Znači, juče je bio ponedeljak, prvi radni dan, danas već drugi. Naprimjer, imate informaciju, na nekim vestima je bilo da je oko 500 škola obustavilo, odnosno skratilo časove. Naravno, to je zvanična informacija koja ide od strane vlasti, ali verujte mi, preko 1000 je škola, jer ako pogledate samo u Nišu, Pirotu, Dimitrovgradu, Babušnici, šta ja znam, da je u tim mestima preko 50 škola skratilo časove, ja mislim ipak da je znatno više, jer u Beogradu, prema našim informacijama, tamo Unija ima više škola, ali je i vrlo veliki broj škola i tamo skratio časove. Tako da mislim da je taj broj više od 500, obzirom da ima više od 1600-1700 škola, mislim da je preko polovine skratilo časove.